Poštovani predsedniče vlade, poštovani narodni poslanici, poštovani ministri. Trudiću se da ne držim političke govore ovde, a i da ne dajem blanko podršku premijeru dok ne vidimo šta ću raditi 2. aprila. Ali, gospodine predsedniče vlade, pre svega vama se obraća, pošto ste vi čovek koji trenutno vodi pregovore u Briselu, kog god vi želeli i danas pokušavali možda na neki način da se pravdate, da delite zajedničku odgovornost, ali sva odgovornost je na vama. I jako mi je žao što imamo malo vremena da danas raspravljamo o vrlo bitnoj temi. Tako da ću iskoristiti ovih 3 minuta da vam postavim konkretna pitanja, jer iz dosadašnje rasprave nismo bukvalno mogli da saznamo ništa šta se dešavalo u Briselu, sem da nema nikakvog rezultata. Niko ovde danas nije pominjao šta se dešava oko pregovora, oko tehničkih pregovora, oko struje. Niko nije pominjao šta se dešava oko telekomunikacija. Niko ovde nije pominjao kad će zaživeti fond za razvoj severa Kosova i Metohije. Šta je s oficirima za vezu, zbog čega nema razmene? Koji problemi postoje? I iz svega toga s punim pravom su Srbi na Kosovu i Metohiji zbunjeni, jer nemaju prave informacije i ono malo informacija koje dobijaju iz medija su kontradiktorne, kako vaše, tako i predsednika Republike. Zato vas molim da budemo potpuno jasni, koncizni, kratki na ova moja pitanja. Takođe ću vam postaviti još jedno pitanje koje ne samo po meni, nego i Srbi na Kosovu i Metohiji žele da čuju konkretan odgovor. Šta se nudi u briselskom papiru koji je vam ponuđen, iako vi danas ovde tvrdite da nikad papir nije postojao, a svi znamo i ovde poslanici, a i građani i mediji su objavili taj papir od 8 tačaka ili možda reći bolje, ne znam, negdje sam u mediji pročitao 8 fraza. Stvarno jesu fraze. Čak ono što piše je manje od onoga što nam Ahtisaari nudi. Iz tog razloga želimo da znamo da li je taj papir verodostojan, da li je to stvarno vama ponuđen. I drugo, da li postoji jasan plan i strategija u slučaju neuspeha pregovora? Vidim da danas vrlo često ste koristili reč da ništa niste dogovorili, da niste sigurni šta će biti 2. aprila, da li ćete postići dogovor. Vreme. A svi znamo da ako ne bude dogovora, na što su spremni Albanci, i sami ste rekli da nemamo prijatelja u međunarodnoj zajednici, da posebno one zemlje koje podržavaju nezavisnost Kosova i Metohije su spremne da urade nešto što može u ovom trenutku da bude loše za Srbe na Kosovo i Metohiji. Pa, ipak je postojao papir. Bez obzira, mislim da, što je gospodin Gentilini pisao taj papir, taj čovjek je nažal vrlo bitan u Evropskoj komisiji, Evropskom uniji, tako da ne možemo sa podništavanjem gledati na sve to. Međutim, ipak ste neke stvari pojasnili ovde. Znači, koliko sam ja razumeo, nikakav dogovor ne postoji oko struje. Koliko sam ja razumeo, nikakav dogovor, čak se nije ni razgovaralo oko telekomunikacija. Fond za razvoj severa Kosova. Nisam najbolje razumeo, a bojim se ni građani nisu razumeli koji je razlog da taj fond ne funkcioniše, sem što se niste složili da novac koji se uplaćuje na administrativnim prelazima ne ide preko budžeta vlade Kosova. Ok. Ako gospodine predsedniče,
međunarodna zajednica, to jest Evropska unija, prihvati zajednicu opština po našem modelu sa sve nadležnostima koje mi tražimo, koje smo ovde u Skupštini usvojili, interesuje me, ne samo mene, nego pre svega građane na Kosovu, po čijim zakonima će funkcionisati ta zajednica opština. Malo pre smo čuli od vas da, nažalost, država Srbija ne može na čitavoj teritoriji Kosova i Metohije da deluje, niti da njen ustav i zakoni deluje na čitavoj teritoriji. Rekli ste da Tači ne može, to je zakoni Kosova, ne mogu na sever da budu, a s druge strane, ni srpski zakoni ne mogu da budu južno od reke Ibar. Koji zakoni će biti? Moramo da budemo potpuno jasni i precizni. To građani pre svega na Kosovo očekuju. To su dileme koje moramo da otklonimo. Zato smo mi, kao Demokratska stranka, tražili sednicu da bi razmotrali sve to. Nažalost, niko nas nije, ne samo nas, nego čitav parlament udostojio, da upravo ovakve dileme koje postoje, pre svega kod građana, otklonimo. Jer očigledno da mi danas nemamo mnogo vremena, niti da damo sugestije, niti da damo predloge, iako niko, evo bar mene, ali bilo koga, kog poslanika sa Kosova i Metohije, nije bilo kojoj fazi pregovora konstatovao. Ako smo mi, prethodna vlada, pravili tu grešku, vi, bar znate, bili ste u prethodnoj vladi i trebalo bi da otklonite to. Ispravit ću vas, gospodine predsedniče, na prostoru Kosova i Metohije postoji 10 opština. Gospodine Bogdanoviću, molim vas. Gospodine predsedniče vlade, ja stvarno nisam postavio pitanje kada će biti izbori, nego sam postavio konkretna pitanja vezano za Kosovo i Metohiju. Vi dobro znate ko priča o izborima. To priča predsednik Srbije, gospodin Nikolić. Vi dobro znate ko traži promenu premijera, gospodin Stefanović, predsednik Skupštine. Prema tome, Demokratska stranka nije uključena u sve. Iako mi želimo izbore, želimo da ovu i ovakvu neozbiljnu vladu što pre smenimo. Samo ću vas podsjetiti, počeo sam malo pre da bi znali, vrlo je bitna stvar. Na Kosovu i Metohiji postoji 10 opština sa srpskom većinom. Ne devet, nego 10. Novo Brdo, gospodine predsedniče, za vašu informaciju, po Tisarijevom planu, pošto su promenjene granice, sada ima 70% Srba, 30% Albanaca. Jer su uključena sela iz opštine Gnjilane i iz opštine Kosovska Kamenica. Ja vas molim, to su vrlo ozbiljne stvari. Nije slučajno da se pominje 9 opština, jer Severna Kosovska Mitrovica po Tisarijevom planu se ne tretira kao posebna lokalna samouprava, nego ima nešto veća ovlašćenja nego što imaju mesne zajednice, iskreno rečeno, po Tisari. I znam da ste vi vešti da premostite, pogotovo u ovakvim situacijama, i da optužite za bilo šta i bilo koga. Ali budite sigurni, moje izjave i moje delanje u Kosovo i Metohije se nije menjalo od 2001. današnjih dana. Za razliku možda od nekih drugih. Hvala.